Pojavlja se novi trend praktično u našoj prestonici, a to su ovi električni trotineti. Grad Beograd će uputiti predlog da se reguliše zakonski korišćenje trotineta. To sad kažem prvi put ekskluzivno i to smo odlučili danas, zato što imamo veliki broj pritužbi građana na trotinete. Ja sad ne kažem na ljudi koji to koriste, ali vi sad imate jednu paradoksalnu situaciju, da može da ako vozite bicikl trebamo kaciga, ako vozite motor mora da bude da imate položeno za motor, treba da imate kacigu. Ako vozite trotinet koji može ide ne znam koliko, 50, 70 km, 30 na sat, 30 km na sat, vi vam ne treba ništa. Imate decu koja voze, ne znam, maloletna, koje voze to, a vi možete sa tom brzinom da ubijete čoveka. Da trotinete nemate nikakvu regulativu. Prvo, opasni su za ljude koji voze, jer sami sebe prave problem, a opasni su i za ljude, za pešake. Ja ne kažem da trotinete treba ukinuti, oni postoje svuda u svetu, a to mora zakonski da se reguliše. Gde mogu da se voze, kako mogu da se voze, šta morate da imate da opreme, i mi ćemo kao grad Beograd to tražiti. Ja mislim da je važno da se reguliše i zbog ljudi koji koriste trotinete i zbog onih koji ne koriste, jer ovo je zaista postalo suludo. Vi idete trotoarom, ne znate da će vas neko udariti. Oni nemaju svoje zvono. To je sve suprotno od onoga što smo mi naučili kako funkcionišu i bicikli, kako funkcionišu motocikli. Zaista neverovatno. Znači, vama treba kaciga za biciklu, a ne treba za trotinete. A trotinete brže vozi od biciklu. Tako da ćemo tražiti od države da se reguliše korišćenje trotineta, kako bi svi bili sigurni.